da li bi možda mogla da mi nešto ovako samo lagano približiš? Šta? Pa, viš da mi se ovo tako samo. Neću to mnogo jako, zato što neće. Čekaj, pusti. Otišao. Ha, to šta je ovo? Mast. Thank you.
Ne, možeš ponovo samo malo da prodružiš. Ajde, obrni. Pa dobro, to se prosto skida. Zašto nije htjela da se skine onda? Zato što se onaj razvalio. Ovo se razvalilo i onda je ovo se iščupalo. Mm. I onda ostalo unutra. A to mora u celosti, znači, da se iščupalo? Mora u celosti. Da, to se zamenilo. Sun Hill. Za sat i ne, koliko? Pa ja ne mogu, za sat, ja mogu za sat. 2,5 sata. To ti možda stigneš za sat vremena.